Što znači da sad trenutno u kabinetu šta mi imamo? Lokalnu računarsku mrežu. On je inovativan, kreativan, specifičan u radu, pozitivan, motivisan. Tako ga opisuju učenici, a to su osobine i veštine koje je prepoznalo i udruženje Živojin Mišić. Tako je nastavnik Predrag Vukosavljević postao jedan od 6 najboljih edukatora u Srbiji. Kroz zajednički rad sa svojim učenicima bio je više puta nagrađivan. Ima da priznanja laskaju, o njima govori veoma skromno. Uz napomenu da u Obrenovcu ima mnogo nastavnika i profesora koji doprinose obrazovanju dece. Lepi osjećaj, ali ja negde mislim da svaki nastavnik u školi daje neki svoj maksimum. S tim da smo mi opterećeni najviše, da kažemo, papirologijom i ostalim dokumentima koje moramo da odradimo u toku tog našeg nastavnog rada, ali mislim da je to upravo ono što sprečava nastavnike da budu možda i kreativniji i da provode više vremena sa tom decom i da negde razvijaju svoju maštu i da skupljaju inspiraciju koja se nalazi svuda oko njih. Mislim da je to glavna tačka koja koči nastavnike da možda se istaknu u svom radu, iako su zaista svi vredni. A on kod učenika podstiče kreativnost. Njegovi časovi informatike i računarstva u osnovnoj školi Posavski partizani su uvek drugačiji, a filmska sekcija puna je raznovrsnih metoda rada. Kaže da za posao kojim se bavi ne postoji posebna formula uspeha. To se negde zavisi od nekog momenta i kako je to odeljenje i možda trenutka i možda neke vaše inspiracije koje vam padne na pamet od kuće do posla i obrnuto. I mi nastavnici uglavnom nosimo naš posao i kod kući i mnogo radimo i onda negde skupljate inspiraciju sa svih tih strana i pokušavate da se prilagodite kako odeljenju, tako i nekim individualnim potrebama određenog deteta, jer svako dete je individua za sebe ili posebna ličnost, ono na koju treba obratiti pažnju. A šta o njemu kažu njegovi učenici i polaznici filmske sekcije? Ja bih rekao da je dobar, pametan, zna da prenosi znanje i da je skroman. Znamo da će sve biti ok ako nešto ne razumemo, da možemo da ga pitamo ponovo i da će nam on ponovo objasniti. Mislim da je njemu posao bitnije od njega. Zašto to misliš? Pa zato što se istaklo mnogo situacija. Nekako sam stekla utisak da njemu može sve da se kaže. Pa dosta je korektan, dosta dobro predaje, na zanimljiv način to ispreda deci. A svi ga hvalite, ima li on neke mane? Pa za mene ne. Na časovima informatike ne bavi se samo teorijom. Svoje učenike uči kako da primenjuju znanje i tako ih priprema za savremene zahteve tržišta. Negde se trudim da se prilagodim toj deci, da razumem negde i njihove potrebe i da razumem možda neke načine do kojih oni žele da stignu do znanja, do određenih znanja, a gde ja kao nastavnik možda mogu to donekle da im pružim. Mislim da je to jedan od načina, mada ih ima mnogo do kojih možemo da i dobijemo njihovo i poverenje i negde da ih naučimo, naravno i da sutra budu kvalitetni ljudi. Kada ga kritikuju, šta kažu? Pa da je strog. Jel misliš da si strog nastavnik? Pa možda u određenim situacijama. Možda u određenim situacijama, ali generalno imam razumevanja za decu. Uvek želi još. I ako ne može, i ako je dostigao maksimum, on će pokušati još i još i još. Pa tako ovde sigurno nije kraj njegovim uspesima. U filmskoj sekciji pripremaju se nove kreativne priče, a to uglavnom uslovljava i nova priznanja.